lokalni izbori u četiri opštine Kosova gde su Srbi ogromna većina bez najjače partije Srba. Kakav će biti rezultat, a kakve njegove posledice? Bliže ili dalje od ZSO? Da li će Srpska lista koja je na vlasti u ostalih šest opština Kosova naterati Kurtija da formira zajednicu srpskih opština? U ostalih šest gde su Srbi većina, inače ima i 37. Da li je Zapad čvršće uz Ukrajinu ili se to jedinstvo polako kruni? Šta se dešava u Moskvi između vojske i glavne paravojne formacije plaćenika Vagnera? Da li će u maju Vučić stvarno se povući sa čelnog mesta Srpske napredne stranke? O svemu ovome sa advokatom Nebojšom Perovićem i Nemanjom Todorovićem, štipljivom urednikom Evropskog zapadnog Balkana ili na engleskom European Western Balkans. Dobro si to rekao. Dobrodošli, dobro, gosti. Dobrodošli. Izvolite. Ustani, Milorad. Ustajem, kako da ne ustajem. Poštovanje, dobar dan. Poštovanje i vama. Bravo. Da. Ti ćeš... Pa stavili mi. Da, s ove strane. Kaže, gde zavisi od mikrofona. Izvolite, gospod Perović. Hvala. Hvala. Rečano je već u napred. Ali čemu je? Jeste izbjegli ove gužve, kako je u gradu? Zatvorene su neke ulice. Dobro. Kneza Miloša je zatvorena, tako smo išli okolo, ali stigli smo. Vidite šta rade naši vozači, nađu ove sve, poznaju dobro grad. Nadam se da će tako biti uspešno i u nastavku. Kad se vraćamo na povratku. I ove za ove naše goste koji treba dođu 9, 10, 11. Zorane, hoćemo li opet od Kosova? Hoćemo, ajde da krenemo. Hoćemo od Kosova? Ajde. Ili si mislio nešto drugo? Ajde od Kosova. Kako izgleda ovo, ovaj bojkot Srpske liste, izbori na koje će izaći 2-3% od onih sa spiska, a s tim u vezi zajednice srpskih opština? Zajednice srpskih. Pa pričali smo prošli put, mislim kad god dođemo ovde pričamo o istu temu. Pa nije, pa to je ono... Da, kad se bude formirala, ako se bude formirala, valjda više nećemo toga da pričamo. Pa kao što smo i pričali, jednoj i drugoj strani odgovara ovaj cirkus, tako da... prosto i jedna i druga strana će sad na neke svoje načine da tumače sve ovo što se dešava oko ovih lokalnih izbora. Naravno, mislim, Srpska lista i uopšte Srpska zajednica nije bila spremna da izađe na ove izbore i možda postoje konkretni razlozi za to i naravno tu možemo se složimo s njima ili ne, ali sa druge strane možda i neki inat kosovskih vlasti da izbori po svaku cenu budu održani u roku. Pa kao što su ih jednom odložili i drugi put. Ali ponovo, dakle, oni su ušli u neke ustavne okvire Republike Kosovo i sa jedne strane postoji deo međunarodne zajednice, a znamo da je to ovaj evropski deo oko Nemačke, koji insistira na rešenjima koja su u okvirima Ustava Republike Kosovo i zakonima Republike Kosovo. I to vidimo kroz ceo proces dijaloga u poslednjih nekoliko godina. Međutim, sad u ovom trenutku, mislim, možda sačekamo da prođe današnji dan, ali najbolje bi bilo da vlasti Srbije međunarodnoj zajednici ponude neko rešenje. Dakle, rešenje izlaza iz ove krize koja je nastala ovim izborima. A koje bi to rešenje moglo biti? Vidjet ćemo u Da, pa da, možda kad, da. Gospodine Peroviću. Kakav je redosled poteza? Šta ne, može da bude? Ti postaviš pitanje. To je nevjerovatno. Ajde, izvoli, postavi pitanje. Htio sam da pitam, gospodina Perovića, vi ste advokat, teorijski može da se desi da neke stranke sa 1-2% preuzmu vlast. Je li tako? Dole u ovim opštinama. I da nam, ne daj Bože... A ko je kriv za to? Ovi što izađu ili ovi što ne izađu? I da nam Kurti bude gradonačelnik. Ne može da bude. Ne može da bude. Pa predsjednik je vlade. Da, da. Ali dobro, iz njegove partije. Izvolite. Pa ja bih ovo nazvao jedan u nizu koraka od 99. godine borbe srpskog naroda za očuvanje nekog iole normalnog života, za odvijanje životnih funkcija, da kažem, eto tako. Ni malo nije jednostavno, ti ljudi dole se na svakom koraku bore za svoja preživljavanja. Mi imamo 21. vek, imamo 2023. godinu, kada jednostavno ljudi imaju problema oko toga kako će koristiti svoje putničko motorno vozilo, pa nadalje. Da ne pričamo o tome da je život
ugrožen, da ne pričamo da smo u posljednjih pola godine imali više napada zločinačkih u smislu ranjavanja, ubistva u pokušaju i tako dalje i tako dalje. Tako da ja ovo uopšte ne bih sveo na borbu jednog ili jedne ili druge strane ili nazivao ga cirkusom. To nikako. Jednostavno, izuzetno je ozbiljno. Srbi sada ne izlaskom na izbore, znači mnogo je bitno da Srbi ne izađu na izbore. Znači, apsolutno, da ni jedan Srbin. Mi od svih ovih kandidata dole koji postoje, postoji samo neka žena koja se prijavila za kandidata za gradonačelnika, da jednostavno, pazite, Albanci su 10 godina bojkotovali. Albanci su 90. samoinicijativno napustili sve ustanove, znači nije ih Slobodan proterao, Milošević, nego su samostalno napustili opštine, policiju, sve što postoji su napustili i punih 9 godina su se borili pa sve do bombardovanja, naravno, imali su izuzetno jaku podršku, a to je bio taj zapadni svet. Bili vrlo složni u tome. Ja moram da vam samo jednu situaciju, ja sam u Peći rođen i živao sam u Peći, bio sam 8. razred osnovne škole, to je osnovna škola u centru Peći, Boris Vukmirović se zvala, Kralj Nikola izgradio, posle Kralj Aleksandar, da kažem, renovirao i proširio. Nastava i odjednom čujemo graju. Znači, bilo je srpsko odeljenje, albansko odeljenje. Čujemo graju. Mi smo izašli napolje u dvorište, dečaci i devojčice, znači 14-godišnjaci. Pa mlađi leže u dvorištu i umiru od gasa. I mi gledamo i smejemo se, igramo čačkavih. Došli su strane televizijske ekipe koji su snimali trovanje albanske dece nekim gasom koji reaguje samo po nacionalnom opredeljenju ili to što si. Znači, oni su za tu svoju borbu od neke svoje 14. godine, od 90. godine, čak i decu koristili za to. E, sada neučestvovanje na ove izbore... Sad se vratimo u sadašnjost. Zašto su samo iz ove 4 opštine, od ukupno 10, gde su Srbi većina na Kosovu, podneli ostavke, napustili institucije. Zato što samo tu ima... A onih 6... normalno funkcioniš. Zato što samo imaju snage tu to da... I zato što samo tu se ima snage da bi se borili za, ako ništa, tu zajednicu srpskih opština. Mi ne možemo ništa da nudimo Zapadu. Mi smo se sa Zapadom dogovorili i potpisali te 2013. godine da se formira jedna zajednica koju neće da formiraju. Znači, zajednica koja neće da formiraju. Ovo je samo jedan vid pritiska da jednostavno dok se ne bude vlast u Prištini privolala da ispuni ono što je potpisao, da se neće učestvovati. Nemaju istu snagu Srbi u Kosovskoj Mitrovici sa Srbima u Velikoj Hoči, sa Srbima u Mušutištu, sa Srbima u Orahovcu. Nemaju istu snagu. Srbi koji žive u ove 4... U Štrpcu ih je 70%. Pa da, ali nemaju tu snagu, ovo je naslov na Srbiju. Znači, ovo je naslona, mislim, na Srbiju, naslona na ostatak Srbije. Znači, i opet imaju snage, kompaktniji su, 4 opštine su vezane, veći je broj stanovnika i tako, nekako su i organizovani u odnosu na prethodno. Da, u težem položaju. A u težem položaju su oni koji žive sa mnogo više Albanaca, okruženi Albancima. Ovde ima samo par sela, ne znam, albanskih na severu. A koji je u težem položaju? Srbi iz Kosovske Mitrovice odnosu na Srbe u Velikoj Hoči. Pa oni su... Pa ja kažem, zato oni tamo nisu Gračanica i to, tamo nema izbora, nego ima samo 4, ovde su podneli. Oni nisu tamo podneli ostavke. Pa oni nisu, ovi jesu, zato što oni nemaju tu snagu da se bore kao što ovi imaju. Da li ćemo doći u apsurdnu situaciju da ovi formalno legalni izbori, nelegitimni zbog izlaska, i sad će tu biti neki Albanci, verovatno, gradonačelnici, sumnjam da će i ova Srpkinja da uspe, jer ako Srbi ne izađu, neće Albanci da glasaju za nju ako imaju svog nekog kandidata. I onda, ako bude 4 albanska gradonačelnika ovih opština i dogovore se o zajednici, hoće li oni da učestvuju u formiranju zajednice ili će onda ipak da se, kako da kažem, znači oni da podnose ostavku, pa da se vraćamo se na staru temu, ko treba da osnuje zajednicu, da li su to lokalne samouprave koje sednu i osnuje zajednicu Srpske opštine, ili je to jasno je u Briselskom sporazumu vlada Kosova uredbom usvaja statut i forme, a onda oni po tome
formiraju zajednicu, izaberu, ne znam, predsednika, neki upravljački, upravni odbor i tako dalje. I onda imamo opštine sa juga koje su članovi zajednice, a opštine sa severa koje su bojkotovale ove izbore i prosto nisu deo zajednice srpskih opština, da. Mislim, zato kažem da se prosto cirkus ovaj nastavlja od početka i svaki naredni korak i vlasti u Prištini, a i naravno Srpske liste koja je, jel te, produžena ruka SNS-a ili na neki način kontrolisana iz Beograda, dovode samo do još većeg haosa i još većeg nerazumevanja građana na severu i građana na jugu i što Srba, što Albanaca, o tome šta se tačno dešava i koji su naredni koraci. Znači, potpuna neizvesnost jednog života i prosto svega. Za mene izlazak iz institucija, dakle to podnošenje ostavke gradonačelnika, to je možda imalo smisla, ali situacija gde policajci izlaze iz službe, gde prosto neke komunalne stvari koje se tiču funkcionisanja opština na severu prestaju da rade zbog, ne znam, svih ovih stvari koje se tiču dijaloga i neformiranja zajednice srpskih opština, ili šta je već bio razlog za izlazak iz institucija, prosto nisu trebali ljudi iz Srpske liste da ostave građane na cedilu. Ovako imamo situaciju gde smo svi u situaciji da ne znamo šta je da. Pa, jel nije skidanje ovih uniformi, odnosno izlazak ovih policajaca? Ne cirkus, nego da otvorio prostor. To cirkus, borba srpskog naroda se naziva cirkus. Dolasku ovolike policije na sever Kosova koje su Albanci. Baš to je pričam. Dakle, ja mislim da... Pa, ako vi imate naređenja iz Prištine, Priština koja upravlja policijom dole, i ako imate naređenja koja vama na neki način i duša i srce ne može da... Da kontrolišete tablice, mislim. Pa ne znate kako da se to sprovede. Pa isto su to uradili Albanci, evo, vratit ću se ponovno. Znači, istoriju čitateljice života moramo da pratimo negde kad se neke nešto dešavalo. Znači, isto su oni to uradili. Ja ne znam, mi... Ne, ne, pa to kažem, a sad isto kontrolišu policajci, samo Albanci. Pa drugačije je ako postoji neposlušnost određenih građana prema jednoj upravi. Da li ta uprava bila na lokalnom nivou, u pokrajinskom, republičkom ili kako, ako postoji neposlušnost građana. Znači, neposlušnost građana i bojkot je jedan od oruđa, da kažem tako, koji je bio prisutan u Srbiji. Pa imate premijera pokojnog Zorana Đinđića koji je bojkotovao izbore, što je vama odlično poznato i vama. Je li tako? Pa smo imali bojkot plaćanja računa za struju, da li se sećate toga? Ne pričamo sad o bojkotu. 90-ih, ne, nego pričamo šta je sve način borbe da se dođe do određenog rezultata. Znači, sve što postoji do sada sa strane Srbije, bilo koja vlast da je bila, je probano da se na jedan najbezbolniji način sa određenim ustupcima reši da ne bi dolazi. Međutim, svaki naš ustupak i šta dalje činiti, šta dalje raditi, oni izabraće te gradonačnike. A kojim stanovništvom će onda upravlja? Ne zamislimo. Pa to nisu gradonačnici, to su jednostavno namestnici. Ali ovdje se vraćamo na situaciju da je to lokalna samouprava. Dakle, ti ljudi upravljaju, znači to su ljudi iz srpske zajednice koji upravljaju srpskom zajednicom. Dakle, ne radi se ovdje o vladi Kosova ili nešto, znači to su ljudi koji upravljaju lokalnom samoupravom. Dakle, koji je razlog izlaska iz lokalne samouprave i bojkota lokalne? Mislim, naravno, razlozi postoje, ne kažem da ne postoje, ali prosto oni su na štetu srpske zajednice. Jesu, ali formiranjem zajednice srpskih opština, tu će neke stvari da se promene. Naravno, ali vidite, sad ne znamo da li će severne opštine ući u zajednicu srpskih opština. Znači, samo ulazimo u dublji problem. Ne znamo da li će to tako da bude. Ne znam. Znači, ovde se radi o lokalnoj samoupravi. Dakle, ti građani severa kojima upravlja neki izabrani predstavnici srpske liste. Dakle, ovde nema, razumete, nema nikakvog smisla. Zakon o lokalnoj samoupravi Kosova, malo ljudi zna ovde, daje prilično široku autonomiju u upravi. I ovom gradonačelniku izabranom, on je prilično mali bog. A šta će se desiti ako sada 2. maja bude predstavljen statut, predlog statuta zajednice srpskih opština u Briselu, gde se sresti Vučić i Kurti i onda ga usvoji vlada.
Kosova, kako piše u Briselskom sporazumu, i kako će se onda formirati ako imamo 4 gradonačelnika? Pa, održat će se novi izbori. Je li tako? Pa. Znači, ovi će morati... Pa šta je... Zašto sve sa suprotne strane, što jeste za nas sveto pismo, a sve što je sa naše strane neko bagatelisanje svega onoga što mi činimo. Znači, održat će se novi izbori, pa sigurno neće iz pokreta samoopredeljenje ili slično učestvovati u organizovanju zajednice srpskih opština. Zamislite sad, posle svega, da smo na području bivših republika, računajući Bosnu i Hercegovinu, imamo neki prizvuk. Mi u Republici Hrvatskoj imamo problem sa natpisom na ćirilici. Da. Znači, 30 godina posle rata. Znači, na terenu čovjek mora da bude i da shvati zašto su neki potezi nekad... Za bilo koji potez može da se nađe i kontrargument. Da kaže, vidite, nije to dobro, znate, dajte, ne znam kako već. Mi smo iz života našeg svakodnevnog. Znamo da probleme koje imamo, pokušavamo da ih rešimo na način kad sa nekim zahladimo odnose, pa nećemo da mu se javljamo, pa bude na zdravo, zdravo i tako dalje. A kamo li ovo je ovakvoj situaciji? Dobro, a kako onda da razumemo izjave evropskih zvaničnika koji kažu ako nećete da učestvujete, to je vaš problem, ovi izbori će se održati i ovi su legalni gradonačelnici. Jel da to kažnjavaju zbog nečega? Pa ne, ne verujem, ali prosto znate i ranije ako pogledamo sve izjave koje su dolazili iz Brisela i od Lajčaka i od njegovog portparola, one se svode na institucionalna rešenja koje su u skladu sa zakonima Kosova. I tako je bilo od uvek i ja verujem da će to da se nastavi. Zbog toga rešenja treba tražiti u okviru Ustava Kosova. Mislim, prosto tako je kako je. Dakle, nije to, mi smo pristali na to 2017. jel, kad 15. 15. 13. 13. pa 15. pa 17. su sudije, jel te, ušle u ovo. Ali prosto mi smo pristali na to da su te lokalne samouprave funkcionišu po Ustavu Kosova i zakonima Republike Kosova. Rešenja se traže tamo. Ako postoje mogućnosti da se raspišu novi izbori, raspisaću se, ali zamislite da ne postoje. Pa, ona postoje samo pod uslovom da ovi koji danas budu izabrani podnesu ostavke. Što bi bilo... Što misliš da to ne bi bila moguće? Ne, može. Verujem da će tako i biti. Mislim, ako se formira, ako se usvoji statut. Pa nema više ako, mora. E sad, da se vratimo mi na Brisel. Dobro, htio sam gospodina Štipliju da pitam. Hil je rekao da nije vreme za izbore. Jasno, pa... Ste primetili tu izjavu? Da, jasno. I on je rekao... Ali nije mislio na te izbore. Nego na koje izbore mislio? Na parlamentarne. U Srbiji? Ma ne, govorio je o izborima u 4 opštine na severu. Šta ti je? Ne, nije. Ovi zemlje kvinte njih... A zemlje kvinte? ...su podržali, rekli su da moraju se na izbore. Ja lično mislim da je pre svega akcenat bio na ovom. Da, postoji jedna razlika između evropskog pogleda na stvari i američkog pogleda na stvari. Mislim, definitivno. Kažem, Evropljani rigidno, kao i uvek, funkcionišu vrlo institucionalno, znači traže rješenja kroz institucije. Amerikanci... A ovi su malo pragmatični. Naravno, da. Ali to rješenje kroz institucije, ne poštujemo Ustav Savezne Republike Jugoslavije ili Srbije i Crne Gore, ali sada nam je Ustav Kosova koji je nastao na osnovu... Čekajte, ne možete tako, to je prošlo vreme. U Evropi, u Sjedinjenim Državama se izuzetno poštuje prošlost, ceni prošlost, utvrđuje, u Americi važi ustav koji je jedan od najstarijih na svetu. Ali Kosovo je dobilo ustav koji se zvao ustavni okvir još 2001. godine. Tada su prestali da važe zakoni Srbije na Kosovu. Hakeru? Ne. Da, pa tako je. Tako je. Od 99. od 2001. su važili zakon. 2001. godine na području Kosovskog pomoravlja, Metohije i Kosova nisu bili usvojeni zakoni, nego su se primenjivali zakoni Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Tako to da znate. Dobro, ja vam kažem da je hakeru doneo ustavni okvir i time je primenjivao se krivični zakon. Primenjivao se krivični zakon, SFRJ i tako dalje. Sada da se ide u budućnost. Šta će biti 2. maja kad se sretnu Tači i ja Tači. Pa mogli bi da se sretnu.
Kurti i Vučić, odnosno... Znači zvani zmija. Da li ide... Biće 7. jun, mislim da. Šta će biti? 7. jun. Pa zato što imamo, sve imamo neke datume koji su nešto... Maja treba se imali smo neki mart. Pa šta će da se desi marta, desio se neki april. Pa šta se desilo aprila, desio se neki maj. Pa stanite, stanite, šta će da se desi maja, desi se jun. 11 tačaka evropskog... 11 tačaka evropskog plana je prihvaćeno od obe strane. U Ohridu je dogovorena realizacija tih tačaka. Jedna od tih je da se ono što je potpisano, jel tako, sprovede. Hoćemo li, ja hoću da pitam, hoćemo li najzad taj statut videti tog maja, drugog? Jer to je za neki dan. Ja, pazite, ja zaista ne znam koje je raspoloženje četovođa Evropske unije. I Sjedinjenih Država. Ali ovi pragmatični su rekli, bit će zajednice sa tobom ili bez tebe. Ako je tim četovođama stalo do razjašnjenja nečega, u pravom smislu reči, to će se razjasniti. Ako nije, to će i dalje, imat ćemo, pa ćemo imati jul, pa ćemo imati neki august. Da ne izvuku iz rukava još neku ucenu ili nešto. Pa, nije to ucena, Milorad. Pa, punih 30 godina... Ne, ucena, još neki zahtev i tako dalje. Punih 30 godina tako se odvija život. Znači, sve kod nas nešto nije dobro, pa mi moramo nešto da bi opet bilo nešto, pa moramo još nešto da bi opet bilo nešto, pa još nešto da bi opet bilo nešto. I ja, jednostavno, navika... Super da jednom završimo nešto i onda da to... Ali mi iz donas, je li tako? Pa najviše, jesu. Pa, na primjer, što oni ništa ne traže od Belorusije, je li tako? Pa ni od Bugarske, ni od Rumunije. Kako su ih krimili, Bugarske i Rumunije, posle našeg bombardovanja su bili daleko gore. E, ali bilo bi super da mi budemo kao Bugarska i Rumunija. Naročito kao Rumunija u borbi protiv korupcije, to je bilo fantastično. Da li oni nas? Da mi uđemo i da postanemo Rumunija, ja evo odmah... Pričamo o 2004. O 2004. nema veze, nema veze. Neka budemo i mi tako primljeni i tako isto se rešimo korupcije na isti način ko Rumunija. Jedno, dva premijera uhapsimo, jedno 20 ministara, 50 gradonačelnika. Pa i Hrvati su uhapsili premijere. Pa naravno. Pa i dalje isto je. Ali zadnji danas smo zvonili... Jer nas ucenjuju, kao što Milorad i većina misli, ili očekuju od nas. Milorad ne ucenjuje nikom. Ili očekuju. Pa očekuju bolje odgovor. I da li nas, faktički, kad se kaže, oni nas stalno stavljaju nove uslove. Da li oni nama kažu, ajde da vidimo mi, jel ste vi stvarno iskreni za članstvo u Evropskoj uniji ili ste to samo za rečima, interesuje nas? Pazi, to kaže čovek koji tamo učestvuje stavno. A možemo li mi njima da kažemo, aj mi vas da pitamo, jel vi stvarno iskreno hoćete nas da primite? Ja ne znam što stavljate nas u jedan drugorazredni položaj i u jedno kuće koje čeka neko da ga hrani. Ja ne mogu to jednostavno. Ne, ne, zato što pobeđuju na izborima već 23 godine partije koje kažu da su za Evropsku uniju. Oni koji kažu da su protiv Evropske unije, oni katastrofalno prolaze. Pa što onda mi moramo da ih pitamo kad je očigledno da mi hoćemo da budemo deo Evropske unije? Znači mi hoćemo da budemo deo Evropske unije, ali nismo spremni da budemo deo Evropske unije. Mi nismo, a Bugarska je bila spremna, Rumunija, Estonija, Litvani, oni bili spremni, pa nije tačno. Pa ne, pa jeste. Ne da nisu bili spremni, nego su, ne da su bili voljno, nego nisu ni mobilizaciju izveli. A zamislimo da nisu bili. Sve te zemlje koje su ušle u Evropsku uniju, dakle u svim fazama proširenja, na prvom mjestu su bile demokratije. Dobro. To je to. Mi slažemo se, valjda svi ovde, da Srbija nije demokratija i da nije bar na nivou demokratije koja je... Pa dobro, ne slažemo se. Pa ne slažemo se, uopšte se ne slažemo. Da, ali nije na nivou demokratskog razvoja koji je potreban za članstvo Evropske unije. Pročitat ćemo izveštaj u Evropske komisije. Tako. Dalje, reforme u oblasti vladavine prava, naravno Rumunija i Bugarska, primer Rumunije i Bugarske je dobar iz razloga što eto, one su ušle, ali su imale taj monitoring mehanizam koji je doveo do toga da Rumunija postane lider u borbi protiv korupcije u Evropi. Svi znate da je rumunska tužiteljka sada vrhovna tužiteljka Evropske unije i tako dalje, tako dalje. Dakle, tu je jedna stvar. Druga stvar, Hrvatska, još bolji primer. Dakle, Hrvatska koja je reformisala vladavinu prava na taj način da je čovek koji je uradio te reforme, premijer Ivo Sanader, najuspešniji premijer Hrvatske, uhapšen od istih tih institucija koje je pretvorio u nezavisne. Hrvatsko članstvo u Evropskoj uniji je poslednje članstvo jedne države, zato što posle toga ni jedna druga država nije želela da uradi reforme u oblasti vladavine prava. A da vas pitao jednu stvar. Znači, prva naredna Crna Gora, posle nje Srbija, ne žele reforme u oblasti vladavine prava, nezavisno sudstvo,
tužilaštvo... Ma jesmo mi, ali znamo kako i šta. I sve u svemu, dakle to, znači da se ovde pusti da tužilaštvo radi svoj posao, da se nije desilo ovo s tužiteljkama što se desilo prethodnih meseci, da taj sistem funkcioniše, mi bi bili spremni za članstvo. U trenutku kad se otkrijemo vrata, mi bi mogli prvi da uđemo. Prosto političke elite u Srbiji, u Crnoj Gori, Makedoniji, nisu spremne za reformu oblasti vladavine prava. Sad da vas pitam, zaboravili smo ovih dana i nekako se učutala ova naša opozicija. Niko ne pominje više opoziciju, opozicijalne zahteve, nema. Dakle, ti sad pade na pamet opozicija. Pa pade mi na pamet zato što nema skupova Gosanperoviću, nema demonstracija, nema nekih saopštenja. A ona, koliko može ona da omete naš put do ostvarenja ZSO-a i naš put ka Evropskoj uniji? Opozicija. Zahvaljujući svojim zahtevima. Opozicija. Naravno. Šta pitaš? Formuliš i pitanje. Jer ti shvataš šta pitam? Ne, da postoje, da opozicija smatra da ne treba da se pristave, da se prihvate ustavni zakon Kosova, da ne treba da se prihvati ustav Kosova, da se po toj logici... Ti misliš na kremaljsku opoziciju? Njegov omiljen tebi, nemojte da se ljudi... Ne pratiš, ne pratiš. On me to pita da bi upotrebio izraz kremaljska. Na koju opoziciju misliš? Ne znam na koju opoziciju. Ima proevropska i antievropska, prokremaljska. Mislim na opoziciju koja sedi u skupštinskim klupama. Ima kremaljska, ima i latiničari. Čekaj, ali ti ne pratiš o latiničari. Na koju vi misli? Milorade, ta opozicija Putinova, ona ide po Srbiji, samo ti to ne pratiš. Drži trakt. Ja sam mislio na one koji su i do sada bili protiv Vučića, protiv ZSO-a, protiv tog plana. Ko nije na vlasti, valjda je protiv vlasti. Još od francusko-nemačkog plana pa nadalje. Ali pitam, učutali su se? Nisu. Šta to znači? Kako znaš da nisu? Nisu, pa idu po Srbiji i kažu Vučić izdajnik, vele izdajnik, počinio je... Gde su bili? Daj mi neki primjer, ajde brzo. U Nišu pre neki dan. Ja pratim ove Putinove medije. A mi pratimo Putinove. Ja pratim, a ti ne. Ne, znate kako mediji se ovde, kako se uređuju mediji, prosto očigledno kažu nemojte, pustite bez opozicije nekoliko dana. Nema. Znaš što nema, možete kažete što hoće. Ne, ovde da, ali razumete. Nema toga ovde, nego na portalima. Niste mi odgovorili na pitanje. Ne, pa mislim, prosto opozicija trenutno, dakle imamo dve opozicije, kao što smo rekli, i mislim, aktivnosti, primetili ste možda narodne stranke, meni vrlo zanimljive, iz razloga što insistiraju na referendumu o francusko-nemačkom predlogu i to insistiranje traje i dan danas, mislim. I idu u kampanju za taj referendum. Znači, oni to promovišu nekako, nažalost toga nema u većini medija. Sa druge strane, ova druga opozicija ima sad taj plan za Evropu do 2030, to sam mislio, i pokrenula je neku kampanju, idu po gradovima, to izgleda simpatično, moram da priznam. Šta vam znači misli na Đilasa? Pa mislim, ta njihova deklaracija, i način na koji je to sve sastavljeno, način na koji se sve to prezentuje, vrlo, kako da kažem, vrlo čudno za političke prilike u Srbiji, jer je pozitivna kampanja. Znači, kampanja nije usmerena protiv Vučića, protiv vlasti i to, ne, nego je vrlo pozitivna kampanja o tome zašto, koji su benefiti članstva Srbije u Evropskoj uniji. I kažem što za političku kulturu u Srbiji morate priznati čudno malo, jer prosto do sad nismo imali te takve stvari. Ova kampanja deluje kao promocija politike opozicije koja se tiče Evropske unije i koja pokazuje zbog čega Srbija treba postati članica. Gospodine Peroviću, da li je narod Srbije svestan i onaj koji najbolje zna šta na Kosovu treba da se desi, šta će se stvarno desiti i koliko narod kao narod može da utiče na donošenje nekih odluka, bar savjetodavno. Sad navijaš za Vuka Jeremića? Pošto on hoće referendum. Ne navijem, pa dobro, on hoće referendum, ali neko može da misli da ne treba sve svaliti na pleća jednog čoveka, gospodina predsjednika. Neko traži referendum, neka traži referendum. A iz Moskve su rekli nemojte da prihvatate ovaj plan dok se ne završi rat u Ukrajini. Pa nije Harčenko rekao to iz svoje glave. Pa nije rekao iz svoje glave. Njega stalno pominješ. Pa misliš da ambasadori govore stvari koje im padnu na pamet ili ono što im kaže centrala?
razrešit će se na način kako bude to trebalo da se razreši. Evo, da sad kažem tako, znači neće, kada se stvore prilike i kad bude ono što bi trebalo da bude, onda će se razrešiti taj takozvani kosovski čvor. Možda će se uz taj kosovski čvor razrešiti još nešto pride, ali zasigurno da neće moći status quo da bude kao sa Kiprom, što je, recimo, više decenija, pa naročito što Zapadu, obzirom, nije stalo toliko do razrešenja Kipra, odgovara im to tako, ovdje će se verovatno razrešiti i moguće je da je sa okončanjem sukoba u Ukrajini da će doći tada na red razrešenje kosovskog pitanja. Moguće je tada, tek. A je moguće pre? A šta, kako pre? Ko to u Srbiji može potpisati nezavisnost Kosova? Bilo ko da je na vlasti. Pa onda bez toga nema razrešenja. Sve drugo je samo privremeno nešto da bi uredili svakodnevno odvijanje života, što se isto može oboriti. Znate, sad ću ponovo istorijski primjer. Nezavisna država Hrvatska je usvojila jedan zakon iz 1942. koji posle osnovni zakon važi je 2-3 godine, pa posle više nije važi. Pa su onda partizani 45. godine doneli zakon o tome da svi zakoni koji su doneti u Kraljevini Jugoslaviji ne važe, pa sad mi hoćemo u 2023. da radimo građanski zakon koji smo imali pre nego što su došli partizani sa novelama nekim i tako dalje. Znači sve to što je sad, to je negde nešto, znači 10 godina u odnosu na 100 godina ili u odnosu na 300 godina nije nešto bitno. Sad nama je bitno da razrešimo određena pitanja za narod koji dole živi i da građani Srbije ne trpe velike posledice, jer smo za ovih 20 i kusur godina zaista pretrpeli previše i zaista je narod došao bio do prosječkog štapa i sad se negde malo povratio. To što je Perović rekao, to je ono što se zove normalizacija odnosa, bez priznanja, jer iza ovih 11 tačaka stoje i zemlje koje Kosovo nisu priznale. Nisu priznale to. Je li tako? Da li je moguće da se to desi tokom ove godine? Pa, mislim, deluje da su se svi ubrzali, moram priznamo, znači, ni mi ovde, kad smo pričali u decembru, nismo očekivali da će doći do Ohrida i do svega ovoga, vidite koliko se to brzo desilo. Vidjet ćemo šta i kako u maju. Ja shvatam da je negde do juna, dakle, do Evropskog saveta, mislim, nikog zasedanja, da treba da postoje neki konkretni koraci koji su se desili u implementaciji ovih dogovora, da bi prosto i Srbije i Kosovo dobili neko pohvalu od tuda, mislim, znate kako to sve funkcije. Pa tamo piše i donatorska konferencija. I donatorska konferencija i sve to. Evo, napravljen je juče za implementaciju, kako monitoring. Da, kao tim. To, mislim, meni je tu malo sporno, to što u taj tim ulaze, u stvari, predstavnici Lajčak i predstavnici oni koji treba da implementiraju. Trebao bi da bude neko nezavisan. Tako. Ja sam više bio za tu neku varijantu, međutim, ovako sad kako je neka funkcioniše. Međutim, ono što je, mislim, meni u ovom slučaju, a tiče se i ovih izbora, to da potezi vlasti u Beogradu i potezi srpske zajednice ne bi trebalo da štete srpskoj zajednici, mislim, da bar prestanemo to da radimo. Pa dobro, ali ako se bude formirala zajednica srpske opštine, onda će ispasti da je ovo sve bilo ispravno. E pa, svaka radnja, kada vidimo posledicu radnje, onda možemo da kažemo u tom trenutku da li je dobra ili nije dobra. A kakve će biti posledice radnje od 24. februara prošle godine? Prelaziš na Ukrajinu. Da. Kada je ruska vojska prešla... Pa ne znam, nešto se dešava i u Sudanu, ili? Ili ima nečeg tamo? Pa u Sudanu... Nešto sam čuo da ima nešto tamo. Nakon potpisivanja nekog sporazuma neke zemlje sa vlastima u Sudanu nešto, ili ima veze to s tim? Ne znam. Kako ne znam, pa znate, pre toga Rusija potpisala, dobila bazu u Sudanu. Tako je. Aha. Jer odmah nakon toga imamo sukobe u Sudanu. Tako je. Aha, imamo. Između glavnog komandanta vojske. Su krivi vlasti u Beogradu zbog nedemokratije koja postoji ovde. Ili šta je u pitanju? Ne znam. Ne, pa ne znam, evo pitamo. Ja sam pitao za Ukrajinu. Odlično. Ovde u Sudanu je problem. I demokratija.
vladavina prava. Pa nije zakrvili se. Ne možete da poredite sudan iz Srbije. Kako ima veze to s nama? Ima veze da spasimo naše ljude koji su... Ima veze, sad ću da se vratim u prošlost. Jedina zemlja, evo ovo je sjajan primjer za naš narod. Znači, atentator na turskog predsjednika, to je nešto što moramo da potenciramo. Jurili su ga građani. Narod je jurio i uhapsio, lišio slobode, oborio na zemlju i tom prilikom je poginuo jedan čovjek. E, za takvom narodu se govori... Govorite o ovom slučaju u Beogradu? Tako je, u slučaju u Beogradu. Ambasadora, ambasadora. Za ambasadora sam rekao, da se izrazio za ambasadora, atentat na ambasadora strane Kurda. I takvom narodu se prepisuje kako, ne zna, za ljudska prava, kako je loš, kako nema demokratije. Pa slušajte, to je priča sa zapadne na mantra koja... U redu, u redu, u redu. Hvala vam puno.